Građani imaju određeni kapacitet koji mogu da ispolje ukoliko imaju političku artikulaciju. Tako da od opozicije zavisi da li će građani osjetiti potrebu da izađu i da podrže neki njihov zahtev, neko njihovo ponašanje. Trenutno vidimo koji je to nivo. Nije neka velika masovnost, ali postoji konstantna podrška. Takođe, od ponašanja vlasti zavisi dugoročnost tog procesa. Bude li vlast povlačila poteze kojima provocira, time će i građani osjetiti potrebu da na to reaguju. Najgora stvar koja po demonstraciji može se dogodi, to je da to predugo traje. I meni liči da se vlast opredelila za kupovinu vremena. To je počelo time što je Republička izborna komisija tražila informacije od MUP-a i od Ministarstva za državnu upravu da proveri navode o zloupotrebi u biračkom spisku, što je onako neočekivano s obzirom na to ko ima većinu u Republičkoj izbornoj komisiji. Dakle, to je već neko vreme bilo kupovano, pa onda ministarstvo odgovaraju kako nema nikakvih problema. Pa će sad to ići da rešava sud prigovore, pa će onda da se ponavljaju izbori na nekim izbornim mestima, opozicija to verovatno neće prihvatiti i učestvovati, pa će onda možda opet da se ponavljaju ponovljeni izbori, da bi trekalo vreme, prođe mesec dana, prođe dva meseca, znate, zimski je period, praznici su, pitanje da li ljudi uopšte imaju mogućnosti da iz dana u dan mesecima izlaze i da demonstriraju. Opozicija se pokazala u prethodnom periodu da u nekom trenutku se pomiri sa sudbinom i da odustane, da ide tom linijom manjeg otpora, da uđe institucije, da čeka neku sledeću šansu. Vučić verovatno računa da će i ovog puta se na takav način izvući. Ali ona tom svojom popustljivošću može sebi da iskopa i grob, mislim na opoziciju. Popustili sada, izgubit će poverenje građana, a to je jedino što ih održava u životu. I onako je malo poverenje u stranke, pogotovo u njihove lidere. Ja se nadam da neće popustiti, jer ovo je zaista ta tačka u kojoj ako ovo prođe i ako opozicija svojim ponašanjem legitimiše rezultate ovih izbora, nakon što je rekla da su da je prekrojena izborna volja, onda više ne zaslužuje ni ona podršku, jer je deo prihvatanja tog prekrajanja izborne volje građana. S druge strane, nikom od nas kao građana nije interes da stranka A ima 7, a stranka B 3 poslanika, ili da ova ima 6, a ova 4, ukoliko je u tom postupku raspodele mandata zanemareno što smo mi glasali, nego su se oni dogovorili. I mislim da je krajnje vreme da opozicija shvati da je postala blaga u odnosu na ono što građani od nje očekuju. Ona treba da predvodi, a ne da kaska za građanima na ulici. Da bude reaktivna. Tako je. Još jedno pitanje u vezi manipulacija, pa ću završno pitanje postaviti, a to su dešavanja u Ljigu. Dakle, dva odbornika odmah nakon izbora najavilo je da će formirati većinu sa SNS-om. Sa druge strane, sam Nestorović je rekao da su već stigle šestocifrene ponude odbornicima sa njegove liste i to prolazi onako kao uobičajeno u Srbiji. Mislim da se tu radi o dve različite stvari. To što je Nestorović rekao je jedno podizanje značaja sebi. I to mu je verovatno sugerisano da kaže kako je to stižu velike cifre, ali nije rekao od koga. Ali eto, oni su čvrsti, nepokolebljivi i šta god da odluče... Svaće ne vlasti, taj novac ima samo vlast. Ne mora da znači. Gledaoci Pinka i Happy-a, na kojima je Nestorović glavni gost, misle da je Đilas najbogatiji čovjek na svetu i da može da kupi koga hoće. Da izdvoji od onih 610 miliona. No, jeste, jel tako, svakom odborniku Nestorović je po deo toga i eto, to su ti šestocifreni iznosi. Ja sam tako doživio da eto, on veliča svoj pokret, sebi diže cenu, da uprko s takvim ponudama će voditi nezavisnu politiku, a zapravo pokazuje da radi za vlast. A ovo što ste rekli u Ljigu, to je nešto što nam se dešava od uvek na političkoj sceni, a da su to te neke
Ovde ih popularno zovu lažnim opozicionim strankama, zapravo se radi o grupama ljudi koji nemaju integriteta, snage, smelosti da kažu ne. A jako vole da se bave politikom, jako vole da se kandiduju. Govorim pre svega o lokalnom nivou. Da, da, da. Mi gotovo u svakom većem gradu imamo te neke grupacije ljudi koji nisu zadovoljni, ne prepoznaju se u ovim većim partijama, koalicijama i misle da mogu na lokalnom nivou da nešto preduzmu i da nešto promene. I onda se dešava povremeno da pređu cenzus i dođu u Skupštinu i onda se suoče s tim da nisu ni sami sebe dovoljno upoznali. Jer onda vide da je ovaj kolega s kojim su do juče bili u tom nekom udruženju ili toj nekoj grupi građana ima neki nerešiv problem koji mu vlast može rešiti, ili da je sklon korupciji, ili da zapravo radi od početka. Od početka, jer to su grupe slabih struktura, niskog nivoa poznanstva. Često su to i neki idealisti koji i nemaju loše namere, nisu ni svesni u kakvom projektu učestvuju. I onda kad uđu u Skupštinu, dobiju mandate, to se završi ili tako što kolektivno pristanu da pristupe vlasti, ili tako što im se otkine po neki deo, ostali se razočaraju i u sledećem izbornog ciklusu njih više nema. Diže li Vučić, završno pitanje, sebi cenu kad kaže nema izbora do 2027. godine? Pa to su njegovi vlažni snovi, a ne podizanje cene, njemu je cena u svakodnevnom padu.